Ajde ovako ću, od profesorke, profesorka. Ajde, profesor. Dobar dan. Dobar dan. Ivana. Da. Prezime? Stojanović. Vi ste koordinator. Ja sam koordinator, da, za Erasmus projekte. Da, Erasmus. E, dobro. Ja sam čuo danas sa direktorom i baš mi je bila volja da bude i on i da malo pročaskamo o svemu. Vi ste se vratili iz Portugala, sada ste ovde. Ajde, kako se ti lepo našminkala, boga, ti je stalo šminkaš. A? Pa dobro, sad si maturant. Pa da. Da. Demokratija. Kako se zoveš? Dana Adamović. Dana. A ti? Andreja Adamović. A ti? Jovana Ignjatović. Jovana? Andreja. Andreja? Dana. Da, i Ivana. Dobro, profesorka, najpre Erasmus. Evo sad, ovo gledaju ljudi koji nemaju pojma. Recimo, moje komšije koji ništa ne zna. Šta je Erasmus? Erasmus je organizacija koju finansira direktno Evropska unija, odnosno Evropska komisija, koja daje priliku mladima da idu u različite zemlje, znači, i da sve to rade, znači, parama Evropske unije, da sebe usavršavaju, da stiču nove veštine, kompetencije, i to je jako dobro za našu školu, ja sada pričam o ekonomskoj školi Pirot, jer ste vi kroz Erasmus program prepoznati u svetu, u Evropi, imate priliku da se direktno srednete sa mnogim ljudima koji će vam ponuditi mnoge mogućnosti koje su do sada bile neostvarive. Tako da, da, faktički Erasmus nama omogućava da mi svake godine određeni broj učenika šaljemo u inostranstvo i određeni broj profesora šaljemo na stručno usavršavanje. U Portugal ste išli vi, ekonomska i mlekarska? Tako je. Mi smo bili u konzorcijumu sa mlekarskom školom do sada. Sada imamo neke druge planove, o čemu će direktor da vam priča. Ostavila bih to za... Dobro. Koja je ovo godina po redu? Ovo nam je prva godina, odnosno završili smo prvi ciklus realizacije projekta. Do 2027. godine smo u ovom ciklusu, znači imat ćemo prilike do 2027. da stalno putujemo i vodimo naše đake sadašnje i buduće. To moram da napomenem za sve one koji razmišljaju šta će u budućnosti i koju školu će izabrati, da će imati kod nas prilike da posete mnoga mesta, da se stručno usavršavaju, da sebe vide u nekim drugim kontekstima, da stiču nove prijatelje, da osete multikulturalnost i tako dalje. Dobro. Njih tri su ovde. Koliko ih je bilo i ko je rekao da ide ona, ona i ona? Mi smo imali konkurs. Konkurs je bio za četvrti razred naše škole, za sva četiri odeljenja, sva četiri obrazovna profila. 40 učenika se prijavilo na konkurs, a mi smo ih birali po nekim kriterijumima koji su nama bili bitni. Lepote između... Tu bi veliki... tu imamo mnogo, mnogo problema oko lepote, jer nam je škola stvarno, vidjet ćete i sami, i znate već, prelepo. A dobro, vidi profesor, ko ne pita za đak. Konkurs je obuhvatao prijavu, znači, učenika uz saglasnost roditelja, naravno. Da. Učenici su birani na osnovu, naravno, uspeha, svojih angažovanja, aktivnosti u školi, van nje, a koje se tiču škole, na osnovu nekih drugih kvalifikacija, učešće na takmičenjima i tako dalje, ali i na osnovu ličnih karakteristika koje oni poseduju. Dakle, osnovni uslov nam je bio da nam učenici budu komunikativni, spremni, samostalni, da nisu introvertni, da umeju sa ljudima... One nisu introvertne, koliko sam video. Ne, da. Ni na čašu. Evo, pogledajte, osmijeh i sve vam je jasno. Odlično. I ovog puta je bilo samo 6 učenika iz naše škole, naredne godine bit će ih više, bravo, svakako. I to je ujedno jedan motiv za svakog učenika koji je ovde da prosto radi na tome da sebe ostvaruje, da bi bio zapažen u tom smislu, da bude vrednovan u pravom smislu da ide da predstavi školu i naravno sebe i naravno našu zemlju. Dobro, ja mnogo pitam, a zašto ekonomska i mlekarska, a ne recimo neka druga škola? Mi smo akreditaciju dobili kao konzorcijum. Tako da, uslov je, mi smo nosioci projekta, znači ekonomska škola Pirot. A vi pišete projekat, pa projekat prođe. Tako je, dobro, tako je. Jasno. Tako je. Da. I članovi konzorcijuma, mi kao nosioci imamo pravo da svoje članove konzorcijuma menjamo po našem nahođenju. Nama je u interesu... Na koliko godina je projekat? Projekat je do 2027. Bravo.
A imamo mi još iznenađenja, ali o tom potom. O tom potom. Neće biti samo ovo. Jesi ti očekivala, šta si napisala u svom CV-u, jesi očekivala da se nađeš u ekipi? Pa jesam. Zato što znam kakvo je moje odeljenje i da sam se ja najviše trudila, da se hvalim mnogo, ali... U dnevniku, pored tvog imena, dosadno, sve petice pretpostavljaju. Pa da. A? Pa da. Jel' tako? Dobro. Evo, da se pohvalim. Jovana Ignjatović, ekonomska škola u Čačku, dodeljuje diplomu za osvojeno drugo mesto na republičkom takmičenju iz matematike. Majstore, evo ruka. Samo nemaj matematiku, ja znam samo za pijac, ništa više. A ti, devojčice? Ajde, optimistička izjava, to je kao ono, jesi očekivala te zovu u reprezentaciju? Ne, nisam, ali ovo je zaista reprezentacija. Pa ja sam se iskreno nadala, ali da sam očekivala nisam, ja sam to priželjkivala. Konkurencija je bila vrlo jaka i vrlo velika, ali svakako hvala prvo direktoru, hvala svima koji su nam omogućili ovako nešto. Hvala, profesorki, naravno. Molim te, nemoj profesorku. Da? Uvek i svima iz komisije, gde su bili i pedagog i psiholog naše škole. Hvala im što su nam pružili ovakvu nevjerovatnu priliku. Nije bilo ništa, ej, profesorka, ajde ubacite. Ne, ne, a ti? Pa ja sam se imala i nisam. Ajde, budi skromna. Pa sad sam skromna, mislim, nisam skromna. I ne treba budi. Ja sam, mislim, moje odeljenje je najbolje odeljenje u školi trenutno i onda je, dosta su se prijavili iz mog odeljenja i onda je konkurencija bila za mene lično, za moj smer, mnogo velika. Jedino što sam se nadala da ću da prođem je zato što znam engleski, ali i dosta stvari sam radila van školske aktivnosti i školske aktivnosti i tu sam se dosta trudila, pa sam to smatrala kao nagradu za sam trud. Profesorka, bilo bodovanje? Da, naravno, da. Recimo, koje su bile tu uslovi? Znanje engleskog, 6 bodova. Znanje engleskog se podrazumeva, naravno, jer je celokupna komunikacija u Portugaliji bila na engleskom i tražili smo decu koja su elokventna, apsolutno elokventna. I tu su odmah ustuknuli oni koji malo teže barataju engleskim, ali hvala Bogu mi imamo puno onih koji su apsolutno... Prema tome treba gledati u budućnost kao ona. Ja kao profesorka, na primjer, nisam imala sumnje, meni je komunikacija kao profesor jezika, komunikacija mi je najbitniji faktor u svemu. To sam već video, komunikacija vam je 10, da? Socijalna inteligencija, svestranost, ja to negujem kod svojih učenika i mogu da se hvalim time da imam dosta uspeha jer su sva ova deca divna za saradnju. Da, e sad, vi ste ovako kao ekipa Piroćanke, bile tamo pravi ambasadori, niste samo bili vi, bili su iz drugih zemalja, jel' tako? Da. Hm? Da. Jeste osetili u nekom trenutku da ste bolji, da ste sigurni u ono što se događa, razgovori na bilo koju temu, o bilo kojoj temi, da ste bile, da ne bude ono, da ne budem glup u društvu. Znate ono kad kažem? Da. Pa mi smo generalno bili bolji tamo zbog engleskog, zato što učenici koji su isto išli preko Erasmusa, oni nisu dobro baratali engleskim, a ovako, kad krene neka priča tamo, konkretno to što ste radili, jeste se javljali da... Pa da. A? Da. Naravno. Naravno. Ajde ti. Pa smatram da je nama engleski bio jača strana i da smo se tu dosta dobro pokazali, što se engleskog tiče i drugih znanja. Naravno, oni su nas naučili svoje kulture, mi smo njih naučili naše i to je... Prosto ta uzajemna zainteresovanost za... Razmena znanja. Jes. Da, kaži mi, da sad ne pitam profesorku, šta je sve tamo, šta ste sve radili što se tiče onoga što vam je škola dala? Šta ste imali teme, koje teme, šta ste... Nama škola dala se... Kako je to izgledalo? Kako je to izgledalo? To je, mislim, mi smo imali posao koji smo radili, koji je usput bio zabavan zato što mi to nikad nismo radili. Drugačije je, interesantno. Prvo smo se malo punili pa smo onda ukapirali da nam je zabavno, ali to valjda sve ide svojim tokom. I nekako je to lepo sve bilo balansirano, da smo imali slobodno vreme i vreme za posao. Ostali slobodno posle. Tamo dok ste radili,
Šta se radi? Šta je suština toga zbog čega ste bili tamo? Pa da naučimo nešto novo. Nešto. Šta ste učili novo? Mi konkretno smo... Je li iz vaše struke nešto iz oblasti ekonomske? Da. Evo, pitaću profesor. Koja je profesorka? Vi ste koordinator. Oni su bili raspoređeni po određenim firmama. Znači, mi smo odlazili na posao i vraćali se. Znači, mi ovdje imamo tri različita profila. Nije nam tu Veljko i nije nam tu Pavle. Da. Ovo je, znači, finansijski administrator, službenik u bankarstvu i osiguranju i ekonomski tehničar. Sve ovo obuhvata određene ekonomske predmete i predmete koji se... I ti si išla na posao? Turizmologija, da. I ovo sve obuhvata neke zajedničke tačke i neke spone, korelaciju između različitih predmeta. Aha. Znači, ovdje smo obuhvatili različite ekonomske predmete. Recimo? Recimo, management, recimo, preduzetništvo, recimo... Bravo. Marketing i tako dalje, ekonomsko poslovanje, komercijalno, ne mogu da se setim svega. Dobro, dobro. Znači, učenici su imali konkretne zadatke koji se tiču kancelarije, obavljanje određenih poslova, ali su usput imali priliku da se bave malo i turizmologijom, odnosno turizmom, jer je to jedan centar gdje dolaze mala deca. Bravo. I oni su imali neke obaveze, to što je Jovan je očigledno ostalo najupečatljivije. Pa dobro, njoj, da. Da se sretne sa stotinama dece koje su dolazila tamo radi zabave i da s njima ima i komunikaciju i da im pomogne u različitim stvarima. I ona nam je lično rekla kad je došla da je prosto... Pa to je ostavilo. A u kojim ste firmama bili? Šta su te firme? Čime se bave? Ajde. Pa, mi smo, to je znači, mi smo svi, to je ta tri ekonomska smjera. Možda postavljam pogrešno pitanje, ali vi me sad malo izvadite. Mi smo to obuhvatili, što je profesorka rekla, sve zajedničko što ti smerovi imaju i sklopili su to u jedno. Ali smatram da je podjednako nama kao ekonomistima bio važan i taj deo gdje je u pitanju rad sa djecom, zato što tu stičemo socijalne veštine koje su nama dalje u poslu važne, pogotovo ako se bavimo marketingom. Također mi smo i u školi učili, imali predmet sociologiju koji isto obuhvata rad sa djecom. I to je, znači, na tom poslu, osim tog ekonomskog dijela, nekako osvježenje za nas je bio upravo taj rad. A šta će ta deca tamo? Oni su išli tamo radi zabave, to je znači kao neki avanturistički park. Gdje smo se mi susreli sa decom i sa nekim ekonomskim poslovima, ali naravno da nam osvježenje bio. Vi ste tamo pratili ekonomske ove detalje i sa decom? Kao što su Jovana i Dana rekla, mi smo tu radili smo sa djecom, to je nama bilo najzanimljivije definitivno, ali također marketing, management i ti svi ekonomski predmeti koji su... Šta je drugačije tamo nego što je ovdje? Naš sistem rada se vrlo podudara sa njihovim i vrlo smo napredni što se toga tiče. Imali smo prilike da se susretnemo i sa drugim oblastima kao što je rad sa djecom, ali uglavnom vrlo smo napredni za zemlju. I vrlo se podudaramo sa Portugalijom, što je, ja mislim, vrlo bitno. Jel bilo iz drugih zemalja? Jeste, da. Jeste bili sa njima ili svako išao negdje? Bili smo podijeljeni, to je sve zavisilo od samog smjera i od... Recimo, koga ste upoznali iz drugih zemalja? Pa, poznali smo Turke, Slovence, Hrvate, da. Uh-huh. I... Je bilo bratstvo jedinstvo? Jeste išli u kafiće zajedno? Da, svi smo se zajedno družili. Dobro, mi smo na poslu generalno imali kolegu koji je bio zadužen za IT. Da. On je iz Češke. I posle toga je došao još jedan kad smo već trebali da idemo, ali generalno na poslu smo isto imali nekog iz druge države, osim što nam je poslodavac Portugalac, ali smo imali prilike da upoznamo iz Češke i na poslu. A generalno, što sam htjela se nadovežem malo pre, da smo napredniji od ostale dece, da li mislimo da smo u nečemu bolji, nismo bolji od Slovenaca,
Što se jezika tiče, zato što oni znaju srpski i mi ne znamo njihov jezik, tako da za njih nam nije trebao engleski, nego su oni pričali. Sad ću o tome. A ne bih samo da izostavim Pavla, koji nam je kulinarski tehničar, koji radi u jednom stranu. Gde Pavle, mogu nešto spremiti da probam? Pavle nije mogao, da. Pavle je spremao njima naša tradicionalna jela. Eto. Takođe učio da sprema njihovu tradicionalnu kuhinju, koja je u potpunosti različita od naše. Dobro, mi ste bili gladni. Da, bazična ishrana su im morski plodovi. Tako da je Pale stekao dragoceno iskustvo, znači prezentujući svoju zemlju i pirotsku kuhinju, lokal patriota. Opa. I takođe mnogo toga naučio kako da sprema oktopode, kako da sprema, tako da. Da rezimiram ovaj prvi deo, da podvučemo liniju. Od njih smo čuli, dakle, cilj ovoga je, u stvari se vrate bogati jednim životnim saznanjem, rekao bih, i da, oni mogu da kažu ili ne, ali ja stičem utisak, da se vraćaju drugačije. Ja bih rekao da je to cilj. Evropa to podrazumeva, da se mladi viđaju, da razmenjaju iskustva, da razgovaraju. Sami sertifikati koje su dobili svi učenici, njima u startu prolaz u budućnosti mnogo vrede. Znači, jer jedno je učiti u školi i steći, ovde se ne radi tradicionalno ex katedra, znači da. Ovde imamo aktivno orijentisanu nastavu u ekonomskoj školi. Znači, imaju virtualna preduzeća u kojima radi. I zašto im mogu da pomognu te diplome, šta kako se zove, za dalje? To su Europass diplome koji dokazuju da su one stekle određene veštine u polju svog delokruga rada u drugoj zemlji. U startu i kasnije prilikom zapošljavanja i prilikom studiranja, one već imaju plus da. U odnosu na one. Ajde, sad teška pitanja. Da, gde ste izlazili, šta se sluša tamo, sa kim ste najviše izlazili, šta oni kažu za nas, šta vi kažete za njih, ajde u tebe. Pa generalno, nas je što se izlazaka tiče, pošto prve nedelje nam je padala kiša, nismo mnogo izlazili, ali drugi nedelje nam se posrećilo da smo uhvatili taj festival Praga Romana, odnosno Praga u doba Rimljana, u Rimskom carstvu, i tad je imalo nekoliko bina u centru grada, ljudi su se okupljali, stanovnici, odnosno ljudi koji žive tamo i deca koje su na razmeni, tako da smo i tamo imali prilike da vidimo nekako, da se približimo njihovoj istoriji, a nama je bila zabavna istorija, je prikazana na takav način, je bila i muzika i nekako cijel grad je bio na noge, gužva i mi smo... Šta se slušao u kafićima? U kafićima nemaju muziku. to se retko gde nađe, nemaju na primjer klubove i to sve, nemaju taj neki noćni život. Ali i dalje Praga je prepuna ljudi koji izlaze, koji obilaze i dalje mesta i noću čak. Ljudi su dosta mirni, miran je grad kao grad i generalno Portugalija kao država je veoma mirna. Što se nama iskreno i dopalo, jer ne postoje incidenti i sve to ćete retko naći i to je stvarno... Dokle mladi tamo mogu uveče da izlaze? Pa, to zavisi od profesora kako im odrede... Ne, ali uopšte tamo, jel ima mladih u kafićima? Pa ima, da. I dokle, gledaju na sad javo? Pa to sad zavisi do kafiće kada im je... Ne, radim danima, kafići rade do 12, kao je kod nas. A vikendom, ne znam, nismo obratili pažnju, jer mi smo se obično rađali u to vreme kad se... Ama ja ciljam da mi kažete da li se ovde duže ostaje u kafićima nego tamo. Ovamo se zatvore kafić i dalje se sedi u grad, ali tamo ne. Već oko pola 12 je grad prazni, svi izlaze iz kafića i to je to. I vi u pola 12 ne znate šta ćete sa sobom. Jel tako? Dobro, generalno, kad ste krenuli od tud i kad ste stigli, šta ste prvo svojima rekli? Šta je ono što ste doneli najznačajnije? Utisak taj na prvu loptu. Tebi, osim deca. Pa to društvo, kako smo se svi družili, građevine koje smo obilazili, crkve i taj neki njihov duh mi da. Je ostao. Jeste sa nekima sad u vezi? Razmenjujete pomoć? Da, na Instagramu, da. Da. Sa kim se ti sad
Gde ste? Na Instagramu, na Facebooku, na bla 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 bla, gde? Da, pa najviše se čujemo sa Turcima, oni su nam nekako ostali najupečatljiviji. Sa? Turcima. Turcima? Da. Oni su nam ostali nekako najupečatljiviji, jer je nekako... Turci ili Turkinje? I Turci i Turkinje. I Turci i Turkinje. Oni su vrlo veseli kao narod i nekako smo se baš poklopili sa njima što se tiče te energije i to. Tako da... Aj ti nemoj Turke, pa meneš po meni neke druge. A, pa ja sam upoznala mnogo dobrog drugara iz Slovenije, na primjer. Ja sam sa njim najviše i provodila vreme, nisam ja toliko sa Turcima kao oni, ali sa tim drugom iz Slovenije sam se... Dobra, sa kim sam se dopisuješ? Sa njim se čujem i dalje. Samo sa njim, sa ostalim. Ko je taj? Pa, Luka se zove i Slovenije je... Opa! Bravo! Okej. Ništa drugo neću da pitam. Ti? S kim se dopisuješ? Priznaj! Sa Turcima. Sa Turcima. I ti sa Turcima. Zapratila sam se sa ovim Slovencima koji smo se družili tamo. Sa njima sam se zapratila i u kontaktu sam da. Dobro, maturanti, gotovo još. Jeste završili ili... Još malo. E, o tome ćemo nekom drugom prilikom. Mnogo vam hvala. Hvala puno. Hvala vama. Da. A i tebi ti, šta je tebi? Šta si ponela otuda? Kad si ušla, jeste avionom išli? Da. Jel bio vaš debi u avionu ili ste se vozili, leteli ranije? Nismo. Jovana je letala ranije. Miran let bio? Nije bilo... Miran je bio prvo let, mi smo uživali prosto da vidimo sve iz druge. Šta si rekla kući kad si došla? Pa prvo to kako smo se svi vrlo brzo zbližili, kako smo svi postali vrlo bliski za jako kratak vremenski period. Kasnije, naravno, građevine, katedrale, ljudi koji su prepuni energije, ljubazni, srdačni, tako da to je nekako ostalo najčešće. Je Luka tu ili u srcu? Da, naravno, u prijateljstvu ti su ono prijatelj, da. Dobro, osim Luke, što si još ponela u mislima? Pa ja prvo što sam rekla mami i tati, još kad sam stigla tamo, prvi utisak koji mi je ostao kroz cijelo putovanje je ljudi koji tamo žive. Bravo, djeci, bravo. Znači, ja sam uporedila, kod nas kad padne kiša, svi smo meteoropate, svima je loše, svi smo negativni, a tamo je stvarno prve nedelje padala kiša cijele nedelje. Svi su bili veseli i jedan vodič nam je rekao da je kod njih se uvijek pričalo kako ustaneš ujutru, takav ti je ceo dan i zato su oni svi nekako navikli da se probude nasmejani da bi im takav ceo dan bio. I na mene je to najveći utisak ostavio. Poruka. Kako ustaneš ujutru, takav ti je ceo dan. Osmeh. Samo za kraj. Za kraj, naravno. Ne, ali pogledajte ovo, te osmehe. To bi stvari to što su one... Standardni osmisi kod nas, su svi nasmijeni isto kod da živimo u Bragi. Je ovo reklama marketingu, pišite deca ekonomsku školu. Ne bih izostavila, pošto sam ja sa direktorom u prethodnom periodu, prenuka što su učenici otišli, bila u pripremnoj poseti, da vidimo gdje će to naša deca da idu, da obiđemo sve organizacije preduzeća, da se upoznamo sa menadžmentom Braga Mob organizacije. Ovom prilikom bih pohvalila njihovu poslovnost i umešnost i ozbiljnost u saradnji i nadam se, mi smo se dogovorili da će ovo biti dugoročna saradnja i prosto smo znali da djecu šaljemo u sigurne ruke i nismo brinuli i ispostavilo se da smo bili u pravu. Jeste ih pozvali? Hoće li Luka da dođe da proba pirotsko jagnje i pevla? Možda nekad. Nekad. Mi smo ih pozvali sad. Jeste ih pozvali? Da dođe. Dobro. Dobro, ajde evo Luka da se pozdravimo. Želim vam svako dobro, živjeli i budite srećni uvek ovako lepo nasmejana. Hvala lepo. Profesorka, hvala vama. Hvala i vama, prijatno.